vidite kako su lepe korice, prelepe. Sada ću da namažem prvu koru i tako ćemo redom sada ih namažemo. Međutim, pošto ću da je specijalno ukrašavam, evo tako, i sada ću da uzmem grilijaš koji sam spremila i koji je unutra, imate recept o tome. Evo ovako, stavit ću skroz od ozgo. Idemo sada drugu koru. Izgleda za sad. Samo je ovako grubo urađena, ništa posebno. Ali, mislim, to je jedna stvarno specijalna. Može se reći jako skupa torta. Ovde sam stavila, znači, 10 i 20, tačno 30 komada jaja. Eto, tako pa krećemo sa ukrašavanjem. U žetku ovog videa vezano za ukrašavanje, sve što je korišćeno je, korišćen je fondan. Ovo je beli fondan koji je razvučen oklagijom, a onda sam koristila, kao što možete vidite, ova slova da bih napisala ime. Fondan sam kupila ovdje u Londonu i on je totalno spreman u svim bojama, nisam ga sama farbala. Tako da sve što sam napravila je napravljeno od fondana različitih boja koji je kupljen takav. Ono što hoću da vam kažem vezano za ovu priču, za one koji ne znaju, postoje verovatno ljudi koji znaju, ali Gusenica je jedna knjiga, vrlo poznata priča, pogotovo ovdje na zapadu, svako dete kada se rodi, kada malo počne da nešto zna, kupi mu se gusenice. Obično se gusenice prave torte za prvi rođendan. I postoji priča u kojoj je gusenica bila mnogo gladna i onda je, kada je sunce ogrelo, kada se probudila, ona je bila mnogo gladna, pa je onda pojela jednu jagodu, pa je pojela onda dve jagode, pa je pojela tri jagode, pa je pojela šljivu, pa je pojela sir. Zato sve ovo što vidite, to su delovi snjige, kao što je sladoled, sunce naravno je tu zato što je sunce ogrelo. I postoji još mnoge stvari koje su... koje je jeo, ali nisam ja sve napravila, koje je gusenica jela, nisam sve napravila. Međutim, stvarno, torta je ispala stvarno fantastična, oduševili su se svi. To je bio za novi rođendan, prvi rođendan naravno, i stvarno svi su se oduševili, svi su slikali tortu. Mislim, mnogo snimaka imam, možda ću da postavim posebno video kako sam potpuno skroz sve, ja sam pokazala stvarno dosta ovde, međutim, žao mi je ako ljudi ne gledaju jer video je jako dugačak, ja to stvarno razumem, ali možda ću da stavim posebno video samo kako sam ukrase napravila, jer torta može da se napravi od bilo kog materijala, važno je da ima visinu ovako da bude visoka, a može bilo koja torta, samo je važno ovo ukrašavanje.
Ja sam sa mnogim ženama koje su iz Srbije pričala da kod nas ima da se kupi fondan, ali je uglavnom bele boje, međutim to ništa ne smeta, fondan može lepo da se ofarba, to znate. I gusenicu sam pravila 2-3 puta, mogu da vam kažem, ne zato što svaki put mi je uspela, vrlo se jednostavno pravi, princip je kao što ćete videti u videu, u produžetku. Evo ovo sada je lubenica, sad vidite kako pravim jednu krišku lubenice, trudila sam se stvarno da bude super. Međutim, za gusenicu hoću da vam kažem, 3 puta sam pravila gusenicu, ovo je jedna, samo zbog toga što sam pravila veliku, napravila prvi put veliku, pa je teška, ne treba da bude ona toliko debela ni toliko velika, nego recimo iz trećeg eto puta sam napravila da je dobra veličina, u principu svaki put sam istu napravila, isti princip je. Tako da imam sva 3 puta kada sam pravila, imam sva 3 snimka i razmišljam, kažem vam da u jednom od sljedećih videa, možda baš sljedeći video, postavim tortu, samo ukrašavanje, zato što, kažem vam, svako može da napravi neku tortu, ali ovo je jedan, da vidite sve načine i sve ono kako sam napravila ukrase, čisto za ideju, pa vi možete sami da imate svoju ideju. Evo, ovo je parče lubenice sada. I tako, eto, to sam htjela da vam kažem, nemam šta mnogo da pričam, najvažnije je da gledate. Možete uvek sami nešto da dodate ili oduzmete. Mogla bi ja tu i priču da snimim, međutim, opet nije ni bitno, evo u ovom videu znate da postoji priča. Mislim, ne znam, baš bih volila da znam da li ta priča postoji kod nas, da li ta knjiga u stvari o gusenici, Very Hungry Caterpillar se zove, znači vrlo gladna gusenica. I kažem vam, ovdje je stvarno mnogo popularna u Velikoj Britaniji i ima mnogo knjiga, ima slikovnica odmah za prvi razred da nema uopšte slova, tako da sam zbog toga, mislim, nisam ja baš odlučila da pravim, Maja je želela da, i njen rođendan, vidjet ćete na kraju videa, ima deo iz psa rođendana, je sve bilo i baloni, i zeleni, i tako ona je napravila iznad zavese, stavila od balona, napravila gusenicu. Tako da je to bila u stvari jedna tema. Ali stvarno svi su se oduševili, torta je stvarno fantastična, prelepa, kao što i sami možete vidjeti. Ali ono jedno da vam kažem, svi ukrasi se prave, može par dana ranije da se prave ukrasi. Ja sam gusenicu pravila nedelju dana ranije, može koliko god hoćete ranije, važno da se ona osuši. I onda za nedelju dana sam pravila još 2 puta, znači rekla sam 3 puta sam pravila. A ukras sam pravila i isto trenutka sam ih lepila. Uopšte nije smetalo, niti su se uopšte odlepili. E da, da ne zaboravim, najvažnija stvar da vam kažem, da se, pošto je to šećer, mislim, to se uopšte ne kvari, čak sam gledala žene na engleskom koje snimaju video, je pravila od fondana i naravno znate i vi, da se ovo može da ponovo pravi od istog materijala, ako se pokvari nešto, da se preradi ponovo, jer se uopšte ne kvari. Šećer, jel, naravno, da se ne kvari, jel. Tako da je ispala je stvarno mnogo lepa torta i slikali su je svi. Svi su se oduševili kada su vidjeli kako je lepa. A vola bi ako neko od vas napravi da vidim kako ste vi to uradili. Prosto verujem da je svima važna ideja. A onda svako može da napravi. Ali ovdje je ovaj fondan mnogo jeftin, stvarno je toliko jeftin. Ja ne znam koliko sam kupila ovih pakovanja. Ima i razvijena već kora da se samo prekrije od ozgo. Sve ostalo je u kesicama.
Ja mislim da ću da postavim ceo video poseban da vidite sve od početka kako to izgleda. I jako je jeftin materijal za ukrašavanje, međutim torta prethodno onako je dosta skupa, da kažem, ajte. Ali možete da napravite uvek i jeftiniju tortu, a da i da lepo ukrasite. Znači, ukrasi se vodom, samo četkicom i vodom se ukrašavaju. Tako da, samo se zalepi. Ukrase, bilo koji što da napravite, četkicom i vodom se premaže i zalepi se. I to je šećer, jel, zalepi se. I stvarno se ništa nije odlepilo. Apsolutno, niti, mislim da to nema šanse da se odlepi, da je nešto padalo ili tako, stvarno je super. Ja sam je još napravila kod mene kući, pa sam je nosila kod Maje. Tako da je sve bilo ono baš ostalo do kraja. Kako sam ja napravila, tako je i bilo. Čak ni gusenica nije pala, ostale. Vidjet ćete kako sam ja gusenicu napravila i šta sam stavila da je drži torta. I tako. Eto, da ne pričam više i da ne pričam mnogo, puno vas pozdravljam i uživajte do kraja u videu. Thank you.
No. Oh. Amazing cake. It's your birthday, Mark. Lovely. It's your happy birthday. Make it 3 years. Lovely. Did you make it 3 years? Luckily, I wasn't in charge. He knows we want to go to